Naša poznata književnica, slikarka, novinarka Mirjana Bobić Mojsilović i ovog leta putuje po Srbiji i promoviše svoje stvaralaštvo. Pirot nosi u srcu i uvek se rado vraća u naš grad. Stvarno sam srećna, danas sam cijel dan na Instagramu reklamirala lepote ovog kraja i Pirota. Mislim da bi turistička organizacija Pirota trebalo nešto večasti, šalim se. Toliko je lepo i lepo je na Tvrđavi. I divan vam je grad i toliko su divni ljudi i ponosna sam što ja na Instagramu mogu ovog leta da postavljam slike iz Srbije koje su 100 puta inspirativnije i bolje nego bilo koje slike sa jahte, sa Kaprija ili sa nekih destinacija da idu ovi tajkuni. U predivnom ambijentu u srednjem gradu Tvrđave Kale Mirjana Bobić Mojsilović je najmanje govorila o svojim knjigama. Više pričala o životnoj filozofiji, recitovala stihove, razgovarala sa ljubiteljima njenog stvaralaštva. Svako moje gostovanje, moje knjižno veče ne liči na klasično knjižno veče. Najmanje govorimo o mojim knjigama, a najviše govorimo o značaju knjiga za tu malu, veliku stvar koja se zove spasavanje vlastitog života. Mirjana Bobić Mojsilović objašnjava i zašto je važno čitati knjige. Da sve ovo oko nas, mediji, društvene mreže i tako dalje, šalju samo dve poruke. Jedna je: ti si niko i ništa ako nemaš pare i nula si ako nisi pobednik, i to je to. I odatle proizlazi nesreća, depresija, gubitak smisla. A vidite, čovek koji čita dobija dve poruke. Jedna glasi ovako: i ti možeš šta god, znači nisi sam. I druga poruka: nije tačno da si nula, ti si neko. Onaj ko čita knjigu nikad ne može da bude niko. Gostovanje Mirjane Bobić Mojsilović u Pirotu izazvalo je veliko interesovanje. Ljubitelji pisane reči u našem gradu umeli su da prepoznaju iskrene emocije gošće i da uzvrate na pravi način. Tako da ovo nije bilo klasično književno veče, već kao što je i najavljeno, druženje sa Mirjanom Bobić Mojsilović. Svi koji su sinoć bili u Tvrđavi Kale, s nestrpljenjem će čekati njene nove knjige.